Ja nisam komšinica koja svuda zabada nos. Ja kao komšija gledam svoje posle. Ne zanima me kad izlaze, kad se vraćaju i ko im dolazi u goste. Nemam pojma šta kupuju, šta voze, da li voze. I ne smeta mi što deca ponekad prave buku. Deca ko deca. Uostalom, više volim da pod prozorom čujem dečju igru nego saobraćaj. Briga me šta slave, kad ležu, kad ustaju. I ne smeta mi njihov pas, sve dok za njim čiste. Zapravo, ne znam puno o njima. Čime se bave, gde rade, koga imaju od familije. I ne znam čak ni da li prezime sa interfona njihovo prezime. Ako se sretnemo u liftu, kažem dobar dan, komšinice. Dobar dan, komšinice. Ali ako mi se učini da je buka iz njihovog stana... liči na ozbiljnu svađu ili udarce. Ako mi se čini da čujem lomljavu ili plač. Ako pomislim da svađa traje predugo. Neću pojačati televizor. Neću pustiti muziku. Neću zapušiti uši. Neću se praviti da ne čujem i ne primećujem. Komšinice, je li sve u redu? Nadam se da znate da možete da računate na mene. Na sve nas. Mislim, čemu služe komšije? Znate, niko na svetu nije sam. Ako možda mislite da imate problem, koji nema rešenje, možda samo treba da pitate za pomoć. Niste sami. Niste sami. Nemojte da se izvinjavate. Jer vas ne pitam za tanke zidove i slabozvučnu izolaciju. Pitam, je li sve u redu kod vas? Pitam, sve u redu kod vas? Ako se plašite, samo da znate, ja živim ovde, pored. Tu sam i uvek možete da svratite, da razgovaramo. Bez obzira koliko je sati i da li je kućni red. Neću da idem da pitam druge komšije. Da li su čuli isto i šta o tome misle? Neću da širim tračeve. Niti da živim u takvoj zgradi. U takvom kraju. U takvom svetu. Koji se pravi da ne primećuje. Prijavit ću. Prijavit ću. Prijavit ću. Zbog nje. Zbog sebe. Zbog svake žene do koje mi je stalo. I svake devojčice koja raste. Zbog svih. I svega što je na ovom svetu vredno. Nasilje nije privatna stvar. Nasilje nije privatna stvar. Tiče me se.